Dobro večer. Što je bilo malo? Što je bilo malo? Kje si te roke? Imaš za mog brata jedne kad bude radio kakaoče? Ovo je haljina. A to je haljina, mislim rukavice. Pa valjda vidiš da je iz jednog dela sve. Nisam dobro vidio. Evo sad sam baš stao da zapravo... Jel mi je lepa haljina? Kaš ti je Rudolf, vidi. Jel mi je lepa haljina? Ovo je Rudolf. Majo, na tebi je sve lijepo sem ponašanja, tako da ne pitaš uopšte. Što je Mića, evo ga. A što mi sad fali? Ništa, pušti njega što priča. Šta je rekla? A što došlo sad, kad sad sve? Pa ne gledaš ni s kim spavaš, ni šta radiš. A dobro, ovo je zadatak, onda je sve okej. Ko s kim spava? Ko s kim spava? Samo. S kim spavaš u prostoriji? Imaš li malo više savjest? S ovim kombistom. Jako su ti trule fore, ne otrcane, nego seljačke fore. Puši ga. E, neka ti je rekla. E, neka ti je rekla, pa je mu tisto i kurac. Viš kako te brani, poljubi. E, neka ti je. Brani noć. Namjestilo si, ajde bagarče. E, neka ti je rekla. Sekundica. Slušaj ovo, sjeo je blavor, tepsiju krompira, tanjir, ovo, jako se svoje, sira. I on bučanska čana satra se. A, deo, znala sam da ću sve. To neću. O, skida se, nisu to. Neka ti budu bolje, tako malo. Gotovo, jedna tepsija. I sad dana nešto priča, kažu on, ajde vidi samo na druga kaca. Drugu tepsiju mu donosi. A, tepsija, reka bi čovjek sad ovolika, druža, nemo pekaš, vatrostalni ovoliki. Malo li ovo su? Cijelo si pojel? Dvije. Kako, ma, smiješno. Opa, vidi cveto, cveto, puši kurac, cveto. Cveto, duvaj ga. Sisaj ga. Kaka si, brate. Kako naduvavanje na brzinu. Vešni cvet, fazan. Da. Cveta i njene teretne štiklice. Lipo vlad. Pa čekaj, kako ti dozvoljaš da tvoja buduća supruga mene tako vređa? Kao jedan autoritativni crnogorac. Brati, ti mene naduvavaš, ovdje se reš po mene. Ne, ne, ne. Neka ljubav, ja ću dobro. E, bravo, Marko, tako je dobro. Marko, e, ovo mi se već sviđa ovako. Si lode. Tako, tako. Do te smo došli. Ono meni samo pogleda. Jel mu pjesmu sam, a poruko. Je li stano je? Je li to tako znači, do te došli? Ne doživljavam te. Sve mi za Marković. Stano je Marik Marković. Marinković. Marinković stanuje. Rođen Crna Gora. Prebivalište Beli Potok. Zanimanje... Kontrogorac. Kako ti? Serator. Neka. Neka. Znaš, ja ti moj večer. A vidiš kako su mu ovo ovdje namjestili da ga ne žuri u prsi, znaš da može tačno da uhvati. Ovo je zbog vas. Radite celo. Rudom bosanski vidi. Da ti ne klizi. Pogledajte uši, taj nos, vidi u glavu, druži. Što je za akumulator. Urejte se, kada je među dva... Kada među dva kamena raste, vidiš, što je to? Ali dva kriva kamena. Dva kriva. Na koje je svako stao po jedan put. Čekaj, druže, je li to lijepo tako da kažeš za Ivana? Napravio je spisak za žurku, neće. Jeli? Ivan je popravio spisak brojeva za rulet. Da. Kombinacija. Imam nečiji spisak, brate, ovaj koji je pisao nema pojma o cenama. Kakaj ovaj kraj. Smetaju mu cijeli, je to matora, pivo se pije? Ja, naučio se. Fino, boga mi. E, moram, zato što sam čula, to inače ne bi. Pa šta to? Biće uža muzika. Hoćiš? Da, napokon, hoćiš sigurno. Aca, Lukas i Darko. A izlazi sa Majom večera su ovaj u grad i... Ooooo, je vodite i malog. E, rekli smo da je dobrodošao, naravno. Rekli smo da sam dobrodošao. Hoćiš, mali na garderobi da ostane. Ako neko dođe da ga... Bento. Miljane puši kurac, Miljane. A to svoj brat kažeš tako? Nemojte. Ljubi ga, brate. Naduvaj mi muda. Što ti rekao, Majo? Nije on meni to rekao. Znaš ti kako on mene sinjeć lepo pokrio da ja spavam? Naravno. A sad radiš i ko bediner? Jesi, Roberte, jebate, kurac. Samo hođeš te prste i čutiš. Brate, doćeš... Ima nešto? Do čukljeva prvi. Jesmo. Marko je promijenio i punjač. Brate, baš je... Ej, Ana, rekao sam ti Ana. Bože, Matora. Anči. Joj, ja slušao, rekao sam i Ana. Pita Mića, jeste promijenio svi baterije? Rekao, Marko je promijenio i punjač. E, ali baš je bilo surovo. Baš je surovo. Kobola. Jesi to opet neko stranje provio? Ma ne. A to pre?
Hvala, baš ti kulturan, gospodin. Kad se uvijem bilo i druga, ako budala bude akurat. Vidi, ovo... Sred emisije kao. Ovo nema šanse da stane. Ovo, svi vrte sada. Pa i ja sam počela. Svi počeli ću pušiti. Svi, svi, sve, kurac. Svi. I onda stvarno, Marko, to ime pušiti. Ja ne mogu sa sve ostavljena. Povekao, si se spremio da bude džuskalo. Ja sam rođen spreman. Da sve mu čošku pijesu. Skej, molim, pravo je Mića. Miljane, liči na šebez. I original. Ista šebez ima usta. Bolje bez ogrlice, bit će tumač. Bez. Ista jebo mate. Ne ide na tu haljinu, ta ogrlica. Kako da ti skine kad ima rukavice? Evo, Mata. Evo, Mata. Ne, ja sam auto. Jel možeš ti? Šta? Šta želiš? Da mi skineš. Mata, da dođi na sebi. Da, veruj mi. Pusti ti ove. Pupak na pupak ide, pusti ti njih. Ajde. Pogledaj, Mata. Bila sam ja i sa većim. Tako je, bote. Sa krupnijim i većim ženama. Sa većim gobilama. Da, istina. To znači ili taj crni oko vrata.